Prioritet Srpske narodne partije je sprečavanje odljeva mladih, obrazovnih ljudi iz Srbije. Naši univerziteti, uz veću podršku države, moraju da obrazuju kadrove koji će biti sposobni da primene visoke tehnologije u domaćoj privredi i učine konkurentnom na međunarodnom tržištu. Tako će mladi ostati da ponosno žive i rade u svojoj zemlji, u Srbiji.